Veliki posima ljudi, dobrodošli u još jednu Minecraft epizodu ljudi, evo nas ponovo u novom preživljavanju. Međutim ljudi, danas sam sam iz prostog razloga jer malo sam se poričko s Kacijom i odlučio sam danas da se pomirimo. Tako da ja sam ušao kod seljaka da živim malo kod njih, tako da proveo sam par dana. Tako da uopće ne znam ni kako je vrijeme kod kuće ni tišta, samo sam rekao Kaci molim te samo pripazi na kuću dok se ne vratim. Razumijem da sam se poričko, ali ja ću malo otići čisto dok se situacija ne smiri, tako da idem danas da vidim šta se to dešava, ali ne brinite se, kad dođem kod kuće zapisat ću sve vas koji ste me zapratili na Instagramu, tako da nema nikakve brige, a sad idemo da dođemo do naše kuće. Ok ljudi, malo sam se zeznuo pošto je vani mrak kao što vidite tek pao, tako da morat ću ipak da ospavam, tako da idem malo prespavati da vidimo kako što na kraju sve da ispane, da vidim ima li nam tu više seljaka. Alo, Morgan, anybody, ima li koga, alo? Ma nema nikog buraz, nema nikog, svi su ošli, jedna ovca. Joj, imam nikakve hrane, imam. Dobre ljudi, dobre, da vidimo. Nema nam nikog više, ništa, Tinex mora onda da piči. Joj, gdje ono naša kuća bila, majko mila. Joj, čekaj, mislim da je ono tamo smjeru, sam trebam neku vodu onu da nađem, točno na neki vodopad. O, džezba ovco. Jo ljudi, ja sam se totalno pogubio, pošto ne znam u kojem smjeru sad trebam ići, znači ja sam totalno svoju kuću zaboravio. Eto što čovjek zbog prijateljstva uradi. Dobro, campfire, ja mogu sam punjeti sebi ovaj campfire, ajde ja ću to brzinski ovako sasjeć. Joj budale, eno ga na šta uradi. Joj, čekaj, kuća, posao, e vamo je kuća 100%, evo vodice, jel tamo, jest ljudi, idemo prema našoj kući, idem da vidim jel mi kraće tamo sve lijepo pazio, da li je zalijevo cvijeće, da li je završio most kao što sam bio jednom rekao, tako da ajde da vidimo. Također možete pogledati njegovu epizodu, ta je epizoda već išla sa u 9 sati, tako da sve možete znat, ali ljudi, malo ste me razočarali, pošto inače ja ne gledamo svoje klipove, točno ja njegove, on moje, iz prostog razloga da ne kvarimo tu čar, ali jednostavno neki moji su mi rekli da vi ste jednostavno njemu prenijeli, da sam ja njega prenkuo, tako da sam ja zapravo popalio u cijelu šumu, tako da malo ste me razočarali, ali dobro, nema veze. Okej, lijepo je završeno, moram priznat. Dobro, okej, zamijenio je cobblestone sa stoneom, to mi se jako sviđa. To mi se jako... Čeman. Otvorna su vrata. O majko mila. Aj, ljudi. Aj, nekom je cikiru u glavu zabiti. Oć majke, nekom je cikiru u glavu zabiti. Čomane. Nema ga. Čomane! Nema ga. Čomane, jes tu? Čomane! Alo! Čomane! Jes tu? Nema ga! Čomane! Brate, nema mi čomana! Alo, pa kak? Pa, čega je pustio odavde? Čomane! Čekaj da nije u kući. Šta? Ne! Nema mi čomana. Kako je ono kuća bola? Šta je ovo bolan? Ala, ljudi, on se oselio od mene. Gle, ove kuće je bolan ovo. Brate, da li je moguće da je to kao izdajica očišao? Gle, ali zapisao je ovdje. Gle, zapisao je koga je zapratio. Aj, pa moram ja onda to uraditi. Ali ljudi, da Tinex održi obećanje, Tinex će opet ovdje da postavi vaša imena, tako da, evo za danas imamo još nove 3 osobe, ako i ti želiš pozdrav, brzo me zaprati na Instagramu Tinsubašć i MarkoKC96,
pošto jednostavno tako bilo najpravednije i uvijek biramo tri osobe. I naravno, ukoliko niste znali, imate jako brutalan giveaway, imate dole prvi link u opisu, otište i provjerite. Ljudi, jednostavno, ja i kad se smo odlučili da vas nagradimo, međutim moram ja kad sada nagradim sa jednim prankom, tako da moramo nešto brutalno smisliti, a vi mi napišite dole ideje i naravno učestvujte u tom giveaway. Dajemo vam čak 5 Minecraft premiuma koje vi možete da iskoristite ili da poklonite nekome. Razumijemo da je sada jako teško neko doba, tako da vi nam jednostavno pomažete tako što lajkujete naše klipove, pretplatite se na kanal, čak i uključujete to zvonce kad vam kažemo, komentarišete klipove i sve, dolazite na streamove. Mi smo odlučili čak iz svog džepa odvojiti nešto novca da vama kupimo koji Minecraft premium za one koji ne mogu, tako da imate na Instagramu giveaway, tako da učestvujte. Ali za danas imam veliki pozdrav za ove tri osobe, a to su Aldin, Osmić, 03, onda imamo Janković, točka Aleksa 77, veliki pozdrav za tebe i hvala vam puno što ste me pratili i što me pratite i dalje, i Luka, točka Lovac, hvala puno ekipa, evo ga, tu sam vas stavio, tako da idemo dan. Znači, imamo vas sada tu bukvalno 5 lista, tako da poprilično vas puno ljudi moji ima. Uglavnom, prvo me interesuje di je moj čoman, znači bukvalno ne mogu da pričam, vrate koliko mi je teško, znači čoman ili je KC njega namjerno pustio ili je neko došao i igra se puno sa mnom, jer kao što ste mogli vidjeti ljudi moji, ja sam tamo zapalio šumu. Ako su stvarno došli se, joj, ako stvarno došli seljaci od tamo i meni pustili čomana, prvo ću KC-a zadavit zato jer on uopće nije štitio mog čomana, a drugo pobit ću, znači ima da im zapalim tamo cijelo selo, znači zapalit ću im cijelo selo šta god tamo da imaju. Imam li ja išta ovdje da mogu, čekaj, moram neke stvari ostaviti, joj, kako ću se sad popije gore, moram da slomim ovako, šta ću ja sad. Joj brate, pa on je odnio, ne znam je li odnio neke stvari, ljudi, nije me dugo bilo kući. Idemo ostaviti ove neke stvari što smo našli u prethodnim epizodama. Ovo nam ništa ne treba, idemo sad pokupiti ovo dole. Dobre, ja mislim da sam sve pokupio. Imamo senda, okej. Ovo ćemo ljudi da zakrpimo. Ali ko bi mogao meni postaviti, brate, TNT? Znači nikome nisam ništa nažao uradio, ono, ne kontam. Ne vjerujem, brate, ni da bi KC, ali pošto sam ja njega prenko, ali ako je on saznao da sam ja njega prenko, točno ako je neko od vas njemu to rekao, e to je onda već problem, znači moguće da i on postavio TNT, ali kako nisam, kako skonta, brate, TNT ispod mene, šta bi trebao skontat, ono. Ne znam ljudi, ali neko me poprilično dobro živcira, tako da, joj, nemam sad ni senda ovdje dovoljno. Ajde, uzet ćemo, joj, šta ću uzeti, šta ćeš ti uzeti, Tine? Uzet ćeš drvo, uzet ćeš cobblestone i cobblestone ćemo ovdje staviti. Bože moj, šta da se radi, ovako, ovdje ćemo drvo ostaviti. Evo ovako, malo ćemo sve zakrpiti ovim drvetom. Jao, i ovo mi, imaju vrata, dobro je. Čekaj, kad će su sa vrata bi, vidi, Igore mi raznio, ali jao, neko mi je se krvi napit, oću majke mi. Evo imam ova dva, mogu njih ovako staviti, dobro je. Evo ga, ajde ko da se ništa nije, ovo je bilo za ovo gore, pa što nisam nešto drugo napravio. I uj, samo da saznam, a bude li kad se, napravit ću ja tebi nešto, napravit ću. Ali sad ljudi moji, idem prvo da zapalim ono tamo cijelo selo, mene više ne interesuje, di onaj upaljač. Evo ga u mene tu, čekaj, imam li više flintova? Nemam flinta, joj, ne budem li mogao sve zapaliti. Sad ću im, evo flint, to je to. Sad će vama ti nek sve tamo da zapalim, ima da im zapalim cijelo selo, pa nešte se vi igra sa mnom. Znači onda mene poče priznavat, di je ti? Brate, kako je? Ala rupe, majko mila, pa kisit će mi sve unutra. Joj, sad bi ja sa čomanom vidi. Još ja ljudi napravim most, rekao, evo ga da ja mogu sa svojim čomanom. I gle sad ovo, buraz. Nema čomana više. Ja napravim most. A šta ako je KC? Zato što nema on svog, pa da nije prodao mog, a na šta, saznaće Tin, pa makar morao sve vas pobit, ali saznaće ko je njemu. Jao, noć pada, e sad ću da vas probudim sa jednim požarim, vidite meni da mog čomana.
Jel ovo od prije? Jel je ovdje bio čoman? Mislim da je ovo od prije. Joj, krvić, a ja još spavam kod njih, plaća im tamo smještaj. Plaća Tinex sve, da spava kod njih i sve. I gledaj ti šta oni meni urade, pa ljudi vi meni recite, jel ovo normalno? Jel se stvarno ovako treba ponašat? Ali neka, sad će vama Tinex sve da zapali. Nijećete vi mene zezat, nijećete. Ali ostavit ćemo i ono međedu neku tajnu poruku. Pa nek vidi onda kako je zapravo to. Bude li on, znači, otkriću 100%. Gori sve, gori vatra, nekim sve izgori. Vi ćete meni postavljat. Tako je. Di ste sada? Nema vas sada. Tako je, nek vam sve izgori. Boli me briga, nek vam sve izgori. Vi ćete meni čomana. Ali, naće se koji meni čomana odnio. Vi ćete to. Ima da im sve sad ovdje izgori. Tako je. Gori, sve ima da im izgori. To je to. Ja, u šta sam upao. Idemo i ovo, sve ću vam zapalit. Nešta vi meni. Ja, tako je, idemo gore. Tako je ljepše vid, neka mi izgori sve. A sad ćemo otići KC u neku tajnu poruku ostavit. Čisto da zna da se ne smije zezat sa nama. Dobro je, ja, kako samo lijepo gori. Tako i treba sve da vam izgori, džubrad jedna. Vidište meni čomana, neka saznaće Tinex, sve će njemu njegov amigo se reći, sve. Ma šta ti hoćeš, biješ tamo, evo vama je voda, idemo kac ostaviti neku tajnu poruku. Sad ćemo tamo ostaviti neku poruku pa će on da vidi, ali moram se ljudi opet negdje sakriti, u slučaju ako on opet dođe ovdje, točnije ako dođe kući, da ne znam da sam to ja. Vidi ti šta je on uradio, vidi ti kuće, majko mila. Ala, aha, dadi masu. Jao, vidi šta je stvari odnio sa sobom. Ala, majko mila, ala, ajde dole. Gdje ćemo ostati poruku? Ostat ćemo poruku ovdje pred kućom. Čekaj, ne ovdje. Ne, gdje bi joj mogo... Evo ovdje, pa mora 100% ako bi ovo uzmo. A šta ćemo ljudi moji napisat? Jao. Htio si rat, dobit ćeš rat. E tako je. Anonimna osoba. Tako je. Dan, ovo će ti uništiti. Niješ ti imat brod. Daj taj van brod, znači taj brod ide sa mnom. Doma. Ovako. Neka. Niješ ti ima ti stvari, a nek ti bude malo mrašno kad budeš ulazio u kuću. I porazbijat ću mu sve prozore. A nek on vidi s kim se on igra. Niješ ti ima nijednog prozora, role moja. Samo da skontam da ti. Joj, vidit ćeš ti, znači crno mu se piše, tako je. Ima kad se probudi, ima ovdje da ga promaja odmah ubije, pa će vidit. Nek mu i vrata ostalina budu, pa nek misli da ga neko... Pa mogu sam ga ja malo pokraš, pošto ima vezi. Pa dođi malo vamo. Šta ćemo mu uzeti? Uzet ćemo mu Diamond Sword, idemo bježat. Dobre. Nek zna da ga je neko pokro, džubre jedno. Idemo se vratamo da spavamo, ljudi moji. Uj, meni. Kako sam samo živčan, ej, samo da mi je znat ko je to uradio. Ajde, bježi i ti ća tamo. A krevet je ovdje ostavio, što bi se ono celio od mene, brate, da mi je znat. Nema veze, ajde, bolje ću razmišljati sutra kad se probudim.